Dobro večer, dobrodošli u novu sezonu emisije 360 stepeni. U nešto drugačijem konceptu, u novom ruhu, na kraju krajeva, evo i u novom studiju, ideja je ta da kroz razgovore, intervjue koje ću ja raditi sa ljudima koji su najbolji u svom poslu, koji su se ostvarili u svojim karijerama, postigli značajne, zapažene rezultate, ostvarili se na profesionalnom i privatnom planu i postali vrhunski autoriteti u onome čime se bave svima nama. I moj večerašnji gost to svakako i jeste. Nekad su mislili, nisu verovali da će uraditi ono što je uradio. Došao je do samog vrha u poslu kojim se bavi, možda i težim putem nego što su to neki drugi uradili i ostvario zaista fantastične i neverovatne rezultate. Selektor košarkaške reprezentacije Srbije, Svetislav Kari Pešić je moj gost i to prvi evo u ovom novom serijalu. I gospodine Pešiću, hvala vam što ste večera sa mnom. Hvala. I voleo bih da krenemo da ovaj razgovor bude malo drugačiji nego one konferencije koje imate posle utakmice i to što morate stalno da govorite posle utakmica. Da vas vratim odmah sad na početku, pričat ćemo o košarci dosta večeras, ali da vas vratim na vaš lični život, na vaše detinjstvo, na primer. Ja sam iz Novog Sada, vi ste u Novom Sadu rođeni, ali ste mladi, otišli sa već 3 godine u Pirot i ono što je zanimljivo jeste da ste u Pirotu živjeli u Novosadskoj ulici. Šta vas, onako, koje su vam prve emocije i sećanja na taj period života, na to detinjstvo tamo? Prvo i dan danas živim u Novosadskoj ulici, broj 3. Kad sam u Srbiji, sad sam malo više. Taj odlazak, da tako kažem, iz Novog Sada je najteže pao moje majci Dušanki, pokojnoj, koja nikada mom Čaletu nije oprostila što je kao i odvela u provinciju. Ona je inače iz Kraljeva, moj Čale je Piroćanac. On je bio na građanska dužnost u JNA, tada se to tako zvalo. Dosta toga se sećam, naravno. Znam u onoj prvoj etapi, da tako kažem, kad sam bio trener reprezentacije Jugoslavije, pa su radili neki sa mnom opet neki story ili neki intervju, pa su me vodili u Novi Sad da im ja pokažem gde sam u stvari rođen. Rođeni, ja sam rođen u Stevana Brnačku 6. To je iza one u centru grada, iza velike, dugačke, mermerne zgrade, autonomna pokrajina. Da, zgrade Vojvodine. Banovine, da. Tako da, je. Da, da. I ja sam ih tačno odveo tamo i na ulazu i sve. I to mi je bio prvi put nakon, šta ja znam, celog života da sam ja ušao tamo u dvorište i pokazao gde sam ja. Naravno, uvek sam se vraćao, kao kažem, ne bih rekao sa nostalgijom, ali uvek mi je bio Novi Sad i dan danas volim Novi Sad. Imam puno prijatelja u Novom Sadu, nažalost nemam rođake, ali Pirot je ipak moj grad, zato što sam ja tamo proveo kompletno moje detinjstvo i osnovnu školu i stekao moje obrazovanje. Pišete u biografiji, to mi je zanimljiv trenutak, da se izgubila danas institucija komšiluka koja je bila jako važna u tom periodu, koja je važna za odrastanje na kraju krajeva. Pa, naravno, sigurno. Ja sam živeo u ulici. Bila je tu jedna u blizini odma i oficirska zgrada, da kažemo, gde su ljudi stanovali u stanovima. Ali većina u Pirotu imala svoje kuće ili živjela u kućama, komšiluk i tako dalje. To je meni ostalo, tako kažem, toliko me taj život sa komšijama inficirao da ja, ajde sad, pošto ste mene pozvali, ja moram da pričam o sebi. Tako? Svuda gde sam bio, da li sam stanovao u kuću ili sam stanovao u nekom stanu, nekako uvek mi je bilo bitno da vidim ko je tu u mom okruženju, iako taj moj posao trenera je takav da najmanje provodiš vreme u svojoj kući ili u svom stanu. Tako i u Barceloni, tako u Minhenu ili Berlinu gde sam živeo. Trudim se ovde i u Beogradu. Beograd je postao onako baš velika metropola. Tu se stvarno onako
Teško družiti sa komšijem. Nema komšije. Nema, pa da. Malo. Još jedna zanimljiva stvar iz tog ranog perioda jeste dok su drugi učili, ne znam, engleski, francuski, ruski jezik. Prvi jezik koji ste vi upisali je Esperanto, strani jezik. I zanimljivo je šta je vaša majka rekla, šta je razlog? Pa jeste, tačno. Ja sam u školi, moj prvi praktično strani jezik je francuski jezik. To smo učili u školi. Ali u lokalnoj biblioteci, kako je to ranije bilo, ne znam da li je to i sada, učili su se strani jezici. I mene je majka upisala na Esperanto. To je onaj zelena petokraka, čuveni imidž ili predznak za Esperanto. I tačno, to je Esperanto, tako, svi jezici su tu uspitani. Ja umeđu vremenu govorim sve moguće jezike, ali nijedan baš do kraja onako perfektno. Čak ni srpski ne govorim perfektno, zato što sam iz Pirota. Ali, tačno, mama je mene tamo upisala i ja se sjećam kad se vraću jedan put sa nastave, tu se pije kafa, komšiluk, i sada mene mama pita kako je bilo, dobro je bilo, a komšine sve znaju. Kaže, pa, Dušanka, kako si, kaže, sve tu upisala na Esperanto? Što ga nisi upisala da uči engleski, da uči nemački, ruski, šta ja znam i tako dalje? A ona je ponosno rekla, moj sveta će biti međunarodna ličnost, a pošto je Esperanto međunarodni jezik, eto, zato sam ga... I tako ispalo. Tako ispalo. Da se sada vratimo i da pričamo o sportu. I to je zanimljivo. Bili ste golman. Ja sam. Pa svi smo, mi, naš prvi sport je apsolutno... Futbol. Naravno, futbol. Međutim, znate kako, mi smo, možda je to bilo u velikim gradovima, ali u Pirotu, glavni su bili nastavnici fizičkog vaspitanja. Ja sam imao sreću da sam imao stvarno fantastične nastavnike koji su nas oblikovali, kako kažem, i kroz te sekcije i redovne nastave fizičkog vaspitanja. Mi smo sve sportove igrali, sam praktično, ne ja, nego sve, ta moja generacija. Mi smo sve sportove upražnjavali, da li je to fudbal, da li je to rukomet, da li je to odbojka. Ja sam bio, stvarno sam bio dobar, u stonom tenisu sam bio dobar. Ali kasnije, kad sam prešao u ekonomsku školu ili ranije, nastavnik fizičkog vaspitanja u ekonomskoj školi koji sam ja kasnije bio, bio je moj prvi trener Zvonimir Mičić, koji je tu bio, da li je mene neko preporučio, ali on je mrzao fudbal i tako dalje. Rekao je, mora da se odlučiš ili ćeš da igraš košarku, i ja se odlučio, kao kažem, nekako me, šta ja znam, usmerio na košarku. Usmerio, motivisao i tako. Da. I sad ajde da, i onda ste krenuli da igrate košarku i to vam je odlično išlo. Igrali ste na poziciji playmakera i sad hoću da preskočimo samo taj period da dođemo do momenta kad vi dolazite, a navijali ste za Zvezdu i dolazite da igrate u Partizanu ovde u Beogradu. Ali ajde pre same košarke, kako vam je to izgledalo, taj dolazak iz Pirota u Beograd? Ja sam došao 18. avgusta i moj trener je bio Rajačić. A selektor reprezentacije je bio Ranko Žerevica, koji je bio i savjetnik u Partizanu. I tada, te 67. 68. kasnije Ranko, kada je napustio, završio selektorski posao, on je preuzeo Partizan kao glavni trener. Rajić je bio juniorski selektor omladinske reprezentacije i ta je odluka bila nekako otprilike, možda ću igrati u reprezentaciju brže ako odem u Partizan, jer tu je on. Vratio sam se nakon dve nedelje, nisam mogao više da izdržim. U Beogradu? U Beogradu. To je bilo leto, već tamo za neki moj rođendan, 28. avgust, to je već bila subota, Rajić je nam dao slobodno, nemam šta da radim u Beogradu, nikoga ne znam. To je nostalgija me već povukla, poprilično sednem u autobus, vratim se i dolazim u nedelju, tačno u podne, ono,
što sam si ja imao u glavu, evo moji roditelji, moj burazir, nedeljni ručak u bašti, tamo ja ih tačno, kao da je film snimljen. Dođem ja kući i oni svi padnu, ne znam se, otkud ti sad? Ja sa dve torbe, ona, vraćam se kući. Mama, svi oni misle da sam ja samo došao nakratko i tako dalje, međutim, pitaju kao, otkud ti? Reku, ne mogu, ja reku, više tamo i tako dalje. Opet je mama tu donela odluku. Tata koji me do kraja, ili on puno bio zauzet svojim poslom, nije me do kraja doživeo. Njemu je bilo kao otprilike, pa šta ima veze, i ovde se igra košarka, završio se ekonomsku školu. Nema veze što si se vratio kuće. Ideš, radit ću prvi majko Dragana Nikolića i tako dalje. Mama je samo rekla, deseti stvari, sretene, ajde odmah da se kupi karta, sutra u 6.45 ti se vraćaš, daj ove stvari da ja to operem, ja se vratio nazad. Mama nije tela da čuje ostane. Znači, eto, to su roditelji koji su imali, da tako kažem, odluke i usmeravanja, što i dan danas kažem roditeljima igrača, mladim, talentovanim, da oni trebaju da usmeravaju svoju decu i da im pomažu u ovakvim situacijama, ali da se previše ne mešaju. Moji roditelji su uopšte ni znali da sam ja tako talentovan u to vreme, naravno. Da, da. Pomenuli ste Ranka Žeravicu i vratili ste se. Evo, majka je rekla da se kupuje karta odmah sutra. Da. Igrali ste u Partizanu i onda je došlo do jednog, hajde to tako da ga nazovemo, manjeg sukoba, incidenta, vaše neke nesmotrenog možda poteza, to šta ste mu rekli. I to bih voleo da nam ispričate. Znam, u stvari mi smo prva generacija bila koja je igrala u hali sportova na Novom Beogradu. Mi igramo protiv OKA Beograda i prva postava, ono tamo u onim, kako se zove, slačionici, Bata Radović odredi prvu postavu i mene nema u prvoj postavi. To je za mene onako bilo... Šok. Ja sam već tekao neke navike i ništa. Šta je sad, koji su razlozi, šta se tu dešava, teško je to bilo otkriti. Ali uglavnom ja sam bio i razočaran, i ljut i tako dalje. Svašta se tu skupilo. I ništa, krene utakmica, OKA Beograd već u petom, šestom minutu, sećam se kod danas, povede 16-4. I Bata kaže, ajde Pešo, ulazi, znaš. Ja kažem, nek ti igra Latifa. A Latifić moj konkurent kao ili najbolji drug, jedna krasna osoba. Sad mi danas mi je krivo, nek zbog Bate, nego zbog Latife što sam tako reagirao. Ono, svi padnu, nesve se ovi, kao da li je moguće, Pešić je disciplinovan, da on otkazuje treneru i tako dalje. Uđem ja, naravno, na nagovor igrača, izgubimo mi utakmicu OKA Beograda. Sutra dan dođe Ranko. Vratio se iz Mađarske gde je bio držao predavanje kao selektor Jugoslavije. Nije bio na utakmici. I sastanak, ja tamo negde na kraju u sali, bacio onaj od nekoj kaj. Gde je, kaže, onaj filozof iz Pirota? To sam ja bio čuveni. Tako da od tada više nisam ulazio u igru. To je gotovo, završeno. Ja sam ga tako... Tako sam ja njega razočarao da verovatno je verao u mene i, tako kažem, i kao dečka i kao igrača i tako dalje. Tu mi je prekinuta svi moji snovi o velikoj karijeri, tu su bili stavljeni sa strane. Ali je posle to bilo veliko prijateljstvo i on je uticao negde i na to da postanete trener. O tome ćemo da pričamo. Ali zanimljiva jedna rečenica koja je rekao vama, Ranko Žeravica, da ste imali teži put do vrha nego drugi treneri. Zašto mislite da je to rekao? I zašto je to tako? Vi imate taj utisak da ste... Pa znate kako. Njegov je... Ne postoji lak put do uspeha. Nema prečice. Nema prečice do uspeha, slažem se. Iako u Srbiji pre svega uspeh najviše uspeva... Uspeh, kako se kaže... Uspeh najviše uspeva, najbolje uspeh. Znači, moraš da pobediš da bi uspeo u svom poslu, u košarci pogotovo, zato što svi, košarka je mnogo popularna ovde kod nas i naravno priznaš samo vrhunski rezultati. Pa ne znam, znate kako, ja smatram da
put trenera, svih trenera, ne samo u košarci. Ja sam i tu pisao u toj knjizi moje. Život trenera nije bajka. Znači, prepreke su koje trener treba da rešava svakodnevno. Svakodnevno rešavanje tih prepreka. Ja sam imao neki, ajde tako kaže, možda Ranko to mislio, ja sam imao jedan sasvim drugačiji put. Uvek nekako na nekom novom početku, kako kažem. Ali to je mene inspirisalo, da baš tamo gde je teško, kako kažem, teško. Za mene nije bilo teško, jer to je bio za mene uvek izazov, jer ja sam uvek smatrao da je trener taj koji treba da, kako kažem, da pronalazi rešenja, da te probleme koje postoji kao u svakoj profesiji, da to prihvati kao, ne kao probleme, nego kao izazov, da od toga Nemci kažu, ima tu jedan dobar izraz, Neugierig se kaže, on u bukvalnom prevodu znači radoznalost. E sada, ja sam uvek radozno, ja sam evo i sada, vidim, brinu se ovi o mojim godinama, ja se uopšte ne brinem, odmah da vam kažem, jer sam, još uvek me drži ta radoznalost. Ne samo, košarka je fantastičan sport, najbogatiji sport koji ja znam, i toliko ima novih situacija sa kojima se trener sreće. Ne samo sa aspekta igre, sa aspekta taktike, nego sa aspekta da radiš sa mladim ljudima, da živiš sa njima i da od njih, ako si spreman, ako želiš naravno da učiš, možeš puno da saznaš. Tako da taj moj put i u Bosni i posle toga u Nemačkoj, ja se sećam kad sam dolazio u Barcelonu, u prvoj toj mojoj etapi, Barcelona nikada nije osvojila Evropsku ligu. Euroligu, da. Da, Euroligu nikada. I onda, šta, ciljevi su bili unapred poznati. Dolaziš i šta sad, došao si, doveli su te da osvojiš, pošto je od Barcelona. To što nikad nije bilo, da. To što nije nikad bilo. Jako je Barcelona toliko puta sa Itom igrala finale. E onda, u nekoj drugoj etapi se desi 2018. kad se ja, opet sam nekako pomislio, ajde, dosta je bilo. Onda su me zvali i tada je Barcelona bila 17. na tabeli. Znači, predzadnja. Možete misliti koja je razlika. Kad sam dolazio u prvoj, onda smo trebali da budemo prvaci, a kad sam dolazio drugo, da ne budemo zadnji. I nismo bili zadnji, nego smo čak otišli, čak gore, osvojili smo i kupi i tako dalje. Ali to su bili, možda je to teško, možda je Ranko tako mislio, ili stvaranje Albe. Ja se mnogo ponosim poslom koji sam kao trener radio u Nemačkoj. I ovdje kad sam došao, moram da vam kažem, u toj mojoj prvoj etapi kao trener ovdje u Beogradu, prvo sam bio bosanski trener, pa onda sam bio nemački trener. Teško su me prihvatili. Teško prihvataju ovdje u Beogradu, teško prihvataju ove, kako se zove, pa ne bih rekao da Beograd je otvoren grad, apsolutno, to vidimo i sada. Ali nekako, znaš, da li on može to, da li baš on to može, i dan danas, naravno, i tako. Tako da ja moram da se požalim ovde, ne, uopšte se ne žalim. Da, pa razgovaram, naravno. Da, ma posle. Ne imam ja za čim da žalim, ali ja nisam ni sada dobio suštinsku, onu, kako se zove, deklarativnu podršku, da. Ali suštinsku ja nisam dobio. Ne samo sada, nego i ranije. Tako da, ali to je za mene izazov. A što mislite, šta može da bude razlog tome? Bili ste svetski prvi, ste u stvari prvi trener u istoriji koji je osvojio sva FIBA takmičenja u svim uzrastima. Vlade Divac je posle bio prvi igrač koji je to uradio. Pa bilo je tu... Kad osvojite svetsko prvenstvo, zašto neko sumnja posle toga? Bilo je tu sportskih rezultata, ali ja se više ponosim procesom
koji je dovodio do tih rezultata. I ja uživam u tom procesu, u tom radu, u tom toj saradnji sa igračima, sa ljudima koji su zajedno u tom kontinuitetu i tako dalje. Recimo, evo sada za ovo, sinoć je bila preskonferencija. Naravno, tema je Pešić ide li u Dubaj ili da li Jokić ponovo igra. To je večita tema, izgledom kako ste došli. Ali ja sam rekao na što sam ponosan. Pa ponosan sam da smo mi u novembru 2021. To su mali rezultati, ali ih mi puno cenimo. Znači, ja sam u novembru 2021. počeli su kvalifikacije svetsko prvenstvo. Igrali smo sa Latvijom, Letonijom, kako se zove, nije bitno, i bilo je 1500 gledalaca. Dobili smo 101-100, ja mislim. Sinoć je bila rasprodata dvorana. Znači, mi smo... Bilo je i u ovim kvalifikacijama posle za svetsko prvenstvo. Mi smo malo pomerili... Bila je puno Beogradska arena. Tako je, protiv Grčke. Protiv Grčke. Jedna od najboljih utakmica, onako i po mojoj nekakvoj meri. Ali da se previše ne hvalimo. Hoću da kažem da možda je Ranko na to mislio. On je mene uvek podržavao. Ranko je mene uvek podržavao. On je mene verovao. Ja sam puno sam naučio od Ranka i nekako on mi je, moram da kažem, Ranko sa jedne strane, a sa druge strane najduže mi je bio Boša trener. On je bio, mi smo zajedno otišli u Sarajevo 71. On je sa 24 godine postao najbolji, najmlađi trener u toj čuvenoj Jugoslovenskoj ligi, koja je tada bila najbolja u Jugoslaviji. Ja sam otišao sa 22 godine i tamo sam bio najiskusniji, da tako kažem. Bio je jedna fantastična mlada generacija koja je posle osvojila sve moguće što može da se osvoji. I prvenstvo Jugoslavije, i kup Jugoslavije, i kup šampiona. I Boša ima ogroman uticaj na mene, iako je moj odnos sa Bošom bio nekako, ne, apsolutni respekt, ali neko drugarski. Ali se napravila tu jedna fina, kako se zove, dobar, fini odnos uzajemno respekta. Ja sam znao da je Boša trener, bez obzira što smo mi bili blizu po godinama i tako dalje. Tako da želim da kažem da Ranko je verovatno to tako procenjivo i ponosan sam na trenere koje sam imao. Evo sad, odužio sam malo priču, a stvarno sam bio ponosan zato što ja sam imao samo 4 trenera u svojoj karijeri, u 15 godina. Danas je takva situacija da neki igrači vrhunski čak imaju 4 trenera za jednu sezonu. U jednoj sezoni, jeste. Hvala vam ovde na ovom delu. Ovde ćemo da napravimo kratku pauzu. Ostanite uz 360 stepeni, brzo se vraćamo u razgovor. Gledate 360 stepeni, moj sagovornik, selektor košarkaške reprezentacije Srbije, Svetislav Kari Pešić. Moram, koč, da vas vratim na ovo o čemu smo sada pričali. Zanimljiv je taj moment da ste vi verovatno, ne znam sad da li je taj podatak siguran, prvi igrač za koji je plaćeno obeštećenje u bivšoj Jugoslaviji, to kada ste posle ove priče koju smo pričali da niste igrali u Partizanu, prešli u Sarajevo i počeli da igrate u Bosni. Možete to kratko da nam ispričate? Pa jeste. Kako je došlo do toga? Ja sam otišao, Ranko je mene pustio godinu dana. Rekao, ajde, idi, pomogni Boši, jer je Boša bio njegov igrač u reprezentaciji. Mnogo je važno da kažemo, Ranko je bio apsolutno za mene, apsolutno, teško je reći ko je danas najbolji. Znate, teško je reći ovaj je najbolji. Svaki je u svom nekom vremenu doprinosio da se košarkaška igra dalje razvija, i da se naravno prave i sportske rezultati, ali najveća razlika između trenera sa prostora bivše Jugoslavije, ja bih tako rekao, između Ranka i ostalih vrhunskih u svakom smislu, ne samo, kažem, sa ostalih rezultata, nego doprinos igre i košarci ukupno gledano, Ranko je stvarao ne samo igrače, Ranko je stvarao trenere.
Kako je izgledalo to kada ste na kraju otišli u Bosnu i kada su se skupljale pare za taj transfer? Ranko mene nije pustio, ja sam otišao tamo, ušli smo odmah mi u prvu ligu i Ranko je tražio da se vratim. Da se vratim, naravno. Jer on je meni rekao, ideš tamo, sa tobom ne možemo, Partizan mislim, ne možemo, stvaramo ekipu za budućnost. I on je to stvorio, posle Kića došao, pa je Praja, sećate se te generacije, Todorić došao iz Kraljeva. I on je rekao, ideš ti tamo, sa tobom ne možemo u prvaci, ne možemo da ispadnemo. Ideš tamo, dobro za tebe da igraš, nisi igrao ovde. I ja sam se vratio. Čim se završio, moram da se vratim. Međutim, gotovo je bilo. Ja sam završio sa, ne sa Partizanom, sa klubom, nego ja sam imao druge snove, druge. Mene Sarajevo prihvatilo. Umeđu vremenu upoznao sam moju današnju suprugu i sve se nekako poklopilo. Dobio sam tamo status onako baš pravi i od kluba, od igrača i nije bilo, nije mi padalo na pamet kako je nije dolazio. I Ranko je onda došao i rekao mi je, kaže, ne možemo da pustimo. Osim ako Bosna skupi pare. Osim ako Bosna skupi 10.000 onih tadašnjih maraka, to su bili tri one njihove bube, Volkswagen, sećam se, pošto sam ja posle kupio Volkswagen kao moje prvo auto, pa znam koliko je koštalo. Otprilike negde oko 3.500 koštalo. I onda je Ranko rekao, neka donesu 10.000, pa ćemo te pustiti. Ali ne mogu vodi na rađu. I oni su skupljali. Skupljali su i našli su. I eto, promenila mi se karijera. Jeste. I onda tu kreće negde i vaša trenerska karijera. Isto tako u Sarajevu. Pa jeste. Ja stvarno nisam želeo. Studirao sam ekonomiju. Želeo sam da budem... Niste videli sebe kao trenera u tom trenutku? Kako da vam kažem, to su bila druga vremena. Malo je tada bilo ljudi koji su se odlučivali, bivši igrači, koji su se odlučivali da budu treneri. Sad je to čim završi, šta će, ili je trener, ili je direktor, ili je predsednik, ili je potpredsednik, ili tako dalje. Ranije to nije tako bilo izraženo. Ja sam želeo da ostanem u košarci, i postavili su me za direktora, kako se zove, Bosne. I tada šta se desilo, ja sam ponekada u životu je, kako kažem, dobro da ti ne doneseš odluku o sebi, jer kad donosiš odluku o sebi, nikad na kraju ne znaš ponekada da li je dobra odluka. A kad donese neko drugi za tebe odluku, onda možeš da to meriš i da ceniš. Onda ti nemaš tu izbora. Tako da predsednik, tada je čuveni Ferit Bešlević, direktor, ministar financije u Bosni i Hercegovini, on je mene zvao kad je Draško odlučio da ne bude više trener, nego da se bavi drugim poslovima u klubu. Zove on mene i kaže, Pešić, jesi našao trener kao direktor? Pa ako nisam, evo, bit će Makso Ostojić, naš trener omladinski, on će da bude, pa ćemo da vidimo. Kaže on, dok ne nađeš trenera, a pošto je to tvoj posao, ti si trener. Tako sam ja postao. Tako ste postali trener. I onda, ajde da pričamo o generaciji, pošto ste brzo napravili uspeh. I to veliki uspeh. I sada preskočim one male, nisu male, ali stvari koje su se dešavale do ove generacije iz Bormije. I ono što je zanimljivo, i to bih volio da čujemo od vas, ta generacija u kojoj su bili, ne znam, Kukoč, Brađa, Divac, odveli ste ih na pripreme na Staru planinu, je li tako, iznad Pirata. Tako je. I vi ste ih u stvari upoznali kako se radi sa tegovima i sa teretom. To nisu znali do tada. A da, to je se tada radilo sa tegovima. Kako vam je to u tom trenutku izgledalo? Vi vodite Bosnu koja ima sjajne rezultate i oni vam kažu da sada ja sam završio tu sezonu. Ja sam tu prvu moju sezonu kao trener. Ja sam završio, ali ja još uvijek ne znam da li ću da budem trener. Ja bi, ne bi i tako dalje. I onda dolazi Rajče i kaže, Šaper i ja dolazimo kod tebe. Hoćemo da ti budeš trener, imamo dobru generaciju.
godišta 67. 68. 69. i tako dalje. I ja kažem, pa ne znam, ja reći da ću uopšte da budem trener uopšte. Da. E, ti možeš i tako dalje. I odem ja kod profe. I kažem Karaleviću, rekao, profo, slušaj, dobijam sada i ovde, ne znam šta da radim. Kaže, nema šta da radiš, ti to možeš, pokazao si i tako dalje. Znamo mi svi da ti to, da tu imaš neku talenta i tako. Rekao, da li bi ti bio moj pomoćni trener? Pitam ja njega. Kaže on, pa kako ja tvoj pomoćni, ja sam doktor košarke. Početni klasič. Ali je prihvatio na kraju. Da, prihvatio i mi smo posle to na fantastično sarađivali. I tu ima dosta anegdota sa tih priprema. Toni Kukoč, na primjer, nije hteo da radi sa Tegovim. A kakvi, ni slučajno. Njegov trener je bio Slavko Trnić. On je isto jedan fantastičan trener bio. On je bio prvi njihov trener u Jugoplastici. Od juniora pa tamo do seniora i tako da. Ali on je smatrao Kukije, šta je to, znači neka 85. On je, znači, imao 17 godina. Znači... Da je mlada da diže teret. Da. Mlad je još. Šta je on je bio? Kao, što ja kažem, kao trska. Šta? I međutim, mi smo napravili te stanice napolje, polako, malo je tu bilo improvizacije, šta da vam pričam. Ali već sutra, treći dan, on je već... Počeo da radite. Ma kak i to. On je bio stvoren za sve, naravno. Imao fantastičnu koordinaciju i to za njega nije uopšte predstavljao bilo kakav napor. I kažu ti igrači, kada pričaju o vama, na primjer, i Divac i Bodiroga, da ste uvek znali da prepoznate, da niste pratili šablone, da niste pratili kliše kao trener, da ste znali kako da prepoznate nešto kod igrača, da im date šansu, da znate kada će da iskoče iz šablona. Koliko je teško ne pratiti stereotipe, nego nekad poslušati igrače kada vodite ekipu? Tačno. Odlično pitanje. Pa znate kako, i mi treneri, ako želimo da nekoga menjamo, pa i mi moramo da se menjamo, ako ćemo nekoga da učimo, moramo i mi da učimo. I to je sastavni deo i sazrevanja trenera i tako dalje. Ono što sam ja, verovatno je pitanje iskustva, ali ja uglavnom znam da slušam. I ja mislim da je to ovako, kako kažem, mnogo važno da pogotovo sa, bez obzira da li je to mladi igrač, da li je iskusan igrač, trener mora da zna da sluša, a ne da govori. Ali je li teško to uraditi kad imate, na primjer, u reprezentaciji 12 ajde igrača koji su vrhunski igrači, koji svi imaju svoju ličnost, svoj karakter, svi su se oni negde već ostvarili i tu su negde. I treba svakog od njih da ispratite tako kao što ste rekli. Moram da vam kažem da je, uslovno rečeno, najlakše, ne znam, ali najizazovnije je raditi sa najboljima. Ja znam, ako si spreman da slušaš, onda naravno bolje spoznaš i prednosti i slabosti osobe dotične, da ih ne imenujem, svi su oni različiti, kao što su mi svi različiti, ali ja uglavnom sa vrhunskim igračima... Nemate problem. Sa najboljima nemam. Imam s ovim malo ovim dobrim, koji ponekada misle da su mnogo bolji nego što jesu. Problema uvek, ja uvek imam problema, jer uvek imam problema i ne povraćam se iz tih problema. Pokušavam da ih rešim na način šta je najvažnije za ekipu. Ipak sam ja trener i neko je meni dao taj responsibility, dao mi šansu da donosim odluke i da nosim odgovornost za to. A čim ti daju
to znači da ti si za to sposoban i ja ne smijem da izneverim. Naravno, nisam uvek donosio odluke, dobre odluke, ali neko sam trudio da od tih grešaka nešto od toga nešto i profitiram. Gde nađete energiju posle svih rezultata koje ste ostvarili? I to je ono sada, vraćamo se na ono što ste rekli, da i sada, evo, pred ovo svetsko prvenstvo je bilo onih koji nisu verovali da će reprezentacija bilo šta uraditi. Bili smo drugi na svetu. Je li vas umore ti takvi komentari? Jer nekad pomislite o tome, sad ste rekli, nek se oni bave mojim godinama. Ali gde nađete energiju da i dalje radite taj posao kada ste uradili sve u karijeri što ste... A vreme, sve se čini vreme. Nekako, mnogo sam naučio za vreme svetskog prvenstva u Indianapolisu i sve što se dešavalo za vreme tog svetskog prvenstva i posle, naravno. To je bilo vređenja, to je bilo omalovažavanja. Na nekom nivou, kao i sada, kad smo izgubili Italiju i tako. Ali ja sam već tada, naravno, to me je pogađalo, zato što svi smo mi od krvi i od mesa. Nije mi bilo drago, ali sada više ne. Sada, verovatno, kako kažem, nekako to prihvatiš, a ja sam razumeo da od ljudi od kojih nikada ne bi uzeo nekakav savjet, te kritike ili omalovažavanje me ne interesuje. Mnogo su mi važni ljudi do kojima je stalo. A energija je tu iz razloga ovog što sam malo pre rekao, a to je ta radoznalost. Radoznalost, da. Mislim da je ta radoznalost nešto što govorim o meni, pošto ste mene pozvali, koje me na neki način... I trener treba motivaciju da bi druge motivisao. I sad, posle srebrne medalje na svetskom prvenstvu, apetiti su porasli. Sad moram samo da vas pitam za to, pošto slede olimpijske igre. Da li mislite, i opet se sad tu pojavljuje ta priča, da li će NBA igrači naši igrati za reprezentaciju ili neće? Videli smo da može i bez nekih imena da se ostvari vrhunski rezultat. A neki kažu, ako bi oni došli, da je reprezentacija Srbije kandidat za finale. Svakako, šta vi mislite o tome? Jel može bez njih? Videli smo da može. Jer biste se usudili da nešto prognozirate za olimpijske igre? Prvo, mi još ne znamo protiv koga igramo. Da. Mi ćemo to znati u martu. Ne bi baš rekao da smo toliko dobri da nam je svejedno protiv koga igramo. Važno nam je. Ja nikada ne bih rekao nema veze s kim igramo. Ne obraćamo pažnju. Ne, ja obraćam pažnju zato što znam da je ogromna konkurencija i zato što znam da posle puno igara koje su iza nas, ovde će biti od 12 ekipa 10 kandidata za medalje. Znači, tu nema. Svi govore, naravno, o američkoj reprezentaciji, ja govorim o kanadskoj reprezentaciji, koja je za mene, možda nije prvi, ali ko je prvi favorit? Svi kažu Amerikanci, pa dobro, ajde. Dobro, neka i oni budu. Čuli smo te najre da šalju opet najbolji tim. Da, ne smeta. Što znači da im je važno. Ne smeta mi ako ih proglašavaju. Neka i nas proglašavaju, ali ja ne živim u tom svetu, tako da Jeste u kontaktu sa našim igračima iz NBA Lige? Sigurno jeste. Pa šta, to mi je posao. Jel tu ima neke razlike u odnosu na... Sinoć sam se čuo sa Nikolom baš. Ili pre neki dan sa Vasom, kad je, hvala Bogu, dobio klub gde može da napreduje, da se ostvaruje. I tako sa malim... Da, i počeo da igra dobro. Sa malim, naravno, sa Bogdanovićem, koji se pre utakmice javio da da podršku ekipi i meni, sa malim Jovićem. Naravno, tu smo, ne svakodnevno, naravno, ali moram da vas pitam to. Poruke, ima šanse da Nikola i Vasa igraju? Pa ja mislim da ima, ali da. Treba da se izbore prvo. E sad, moram da vas pitam, to je tema postala poslednjih mjesec dana kod nas u medijima, Kari ide u Dubaj.
I vi ste rekli posle utakmice sa Finskom da ozbiljno o tome niste razgovarali, da tamo imate prijatelje, ali da to nije... E sad to ću da vas pitam. Naprimjer, video sam izjavu Ace Petrovića, koji kaže, zanima me šta će Kari da kaže ako uzme ekipu Dubaja, šta će onda reći o ABA ligi o kojoj ste prošle godine pričali da to nije baš dobro za domaću ligu, da bi Srpska liga trebala da bude jača. Ako uzmete ekipu Dubaja i da li ćete to uraditi, da li će se promeniti to mišljenje o ovoj regionalnoj ligi? A nisam znao, a šta je Aca rekao? Pa to, kaže, da li, zanima ga da li ćete vi promeniti mišljenje o ABA ligi, koju ste kritikovali na neki način. Ako, napisao je na Twitteru, na svom profilu. Pa da, on je aktivan na Twitteru. I to je napisao tamo. Da li ćete promeniti? Pa znate kako, vidite da smo mi još uvek najbolji, ako ne na svetu, makar u regionu, pa se svi brinu za srpsku košarku, pa i Aca Petrović vrlo često ocenjuje šta se ovde dešava na prostorima Srbije. I to je važno za nas da malo više nas cenimo, jer vidimo da bi svi voleli da daju svoje mišljenje gde je srpska košarka. Da odgovorimo na pitanje. Znači, Dubaji, ako bi želeo da igra u Euroligu ili Euroligi ili kako god, ili Evropski kup, oni moraju da ispune puno uslova. Znači, moraju, to svi znaju danas, jedan uslov je da moraju da igraju još jedno takmičenje. Oni su izabrali da igraju ABA ligu, zato što je to učinilo da je tu su u centru Evrope, mogu da putuju i tako dalje i tako dalje. Ja sam im preporučio da uzmu da igraju Srpsku ligu. Ekipi Dubaja? Da. Ne znam zašto da vi igrate? Ja sam im rekao, zašto vi igrate ABA ligu, zbog čega? Samo povećavate troškove, a najbolje je da igrate Srpsku ligu. Odnosno, kako mi zovemo... Ne znam da postoji neki pravilnik da li može košarka. Da igra ekipa iz druge države domaću Srpsku ligu. Mogu da igraju u Grčkoj ligi. Da. Nisu još pitali, možda će da pitaju. Odgovor je bio jasan i glasan. Mi želimo da igramo ligu koja je profesionalna. Košarkaška liga Srbije još uvek nije. Prema tome, da li će Pešić biti trener Dubaja ili neće, ja ne menjam svoj stav. Ja sam zadužen ne zbog toga što sam selektor reprezentacije. Ja sam odavde. Ja tačno znam da mi ne možemo dalje da razvijemo našu košarku bez profesionalne košarkaške lige. To je definitivno. ABA liga je naravno bila korisna i nama i svim ostalima iz svih bivših jugoslovenskih republika. I ja to nijednog trenutka ne oduzimam. Smatram da mi sad treba da se okrenemo, da formiramo našu ligu. Reću vam samo dve stvari koje su poznate ili nepoznate širokoj javnosti. Mi već godinama, ni jedna naša ekipa ne učestvuje u međunarodnim takmičenjima, osim Crvene zvezde i Partizan. Nema napretka ako nisi u Evropi. Nema napretka ako ne igraš sa ekipama iz drugih država itd. To znači, drugo, ABA liga je jedina liga u Evropi gde u toj ligi nema ograničenja stranaca. Svih 12 mogu da budu stranci. U svim ekipama, svim nacionalnim ligama postoji pravilo stranaca. Da li je to 7 plus 5, da li je to 6 plus 6, da li je to Španija, da li je to Grčka. Ali postoji ograničenje, da. Postoji ograničenje. Prema tome, šta želim da kažem? Želim da kažem da smo mi stvorili uslove sportske. Ja govorim sportske. Znači, mi imamo ekipe koje mogu da igraju Srpsku ligu, profesionalnu. Imamo ogromnu popularnost košarke. Nikada nije bila veća popularnost košarke. Inter za košarku, pa čak i država pomaže košarku na različite načine. To je jedini državni projekat, ta košarka na reprezentativnom nivou ili na nivou, da tako kažem, kvalitetne profesionalne lige, to je, niti je Partizan, niti je Zvezda državni projekt. Projekat je
projekat samo može bude državni projekat, samo može da bude reprezentacija i profesionalna liga. Ja mislim i da za to imamo i sa te strane da imamo podršku. Tako da mi ne smemo da čekamo ni jednog trenutka. Da li će Pešić biti trener u Dubaju, pa će oni da igraju, pa će on da vodi u ABA ligi? Možda se desi. Ja ne isključujem ništa. Sve je moguće. Ali... Znači, moguće je da preuzmete Dubaj? Sve je moguće. Ja, sve je moguće. A do kad bi to trebalo da se desi? Nema tu puno vremena još. Pa, iskreno da vam kažem, u ovom trenutku stoji ispred samo reprezentacija Srbije. Samo stoji lično i pred igračima, i pred Savezom, i predamnom, samo postoji jedan cilj, a to su olimpijske igre. A ovo sve ostalo je, to je toliko nebitno da ja uopšte o tome ne razmišljam. Dobro, moram da vas pitam, još sigurno pratite šta se dešava sa domaćim klubovima, sa Zvezdom i sa Partizanom, i to hoću da vas pitam, da li vam deluje da može bilo šta da prođe bez politike? Naprimjer, da li u vašem trenerskom poslu, da li u košarci kod nas nešto može da prođe bez politike i da bude samo sport? Pa, i kako vam je to delovalo unazad u karijeri? Pa vi to bolje znate od mene. Je li toga bilo uvek? Pa, u kom smislu? Pa u manjem ili većem bilo nekog upliva politike u sport? Kada se okrenete na čitavu karijeru unazad? Pa naravno da je bilo. Pa sport je delatnost. Mi, znate kako, mi koji smo u sportu ili u košarci, mi stvarno smatramo da je najvažnija, da je sport i košarka najvažnija i važnija od svega. Međutim, nije. Nije. Naravno, u Srbiji, evo to sam napomenuo, znate kako, nijedna zemlja na svetu nema zakon o nacionalnim priznanjima. Zamislite vi da svi sportisti koji su osvojili i treneri koji su osvojili medalje, da li to zlatna, bronzana ili srebrna, na olimpijskim igrama, svetskim prvenstvima, evropskim prvenstvima, oni dobiju nacionalno priznanje. To nacionalno priznanje pokušavaju da ga pretvore u neku nacionalnu penziju. Ne, to je nacionalno priznanje za koje se dobija i određena novčana suma. Ali najvažnija stvar koja je ova država uradila u prošlosti, ja mislim da to vreme je bilo u vladi gospodina Koštunice, oni su doneli odluku o nacionalnim priznanjima. To je najbolja odluka koja pokazuje koliko je za državu i za Srbiju važan sport. I ja lično sam, ja od toga ne živim, možda ću kasnije, ali ja znam koliko danas bivših sportista koji nisu mogli i njihov sport nije bio takav da si mogao da zaradiš kroz taj sport za budućnost, koji danas žive od toga, ali to je važno. Ali najvažnija stvar, da ti je neko priznao da ti kao sportista postojiš i da za svoju zemlju nešto daješ. I to je nešto što je toliko motivirajuće i za mene i sada, ali i za ove mlade generacije. Evo, mi smo sada osvojili srebrnu medalju. Svi ti momci, oni su ušli u... Da. Oni su dobili nacionalno priznanje. Tako je. I dobit će i adekvatnu materijalnu nadoknadu kad prestanu jednog dana do kraja života. Da. Prema tome, hoću da kažem, velika je odgovornost nas koji smo u sportu da ovo što mi imamo ovde, da ga malo pretvorimo u neki modern kvalitet. I ja zato govorim koliko je važno da mi u Srbiji imamo svoju samostalnu, profesionalnu košarkašku ligu i iz koje će naši timovi da igraju utakmice sa svim zemljama u čitoj Evropi, pa na kraju i protiv Hrvatske i Bosne i Slovenije i tako dalje i tako dalje. I svašta bih je još vas da pitam, ne može vaša karijera toliko bogata da stane u sat vremena koliko imamo. Evo, samo za kraj, posljednja stvar. Da li postoji nešto što još niste uradili?
Da li postoji nešto što biste da uradite, bilo to na privatnom ili profesionalnom planu? Uvek ima, pošto sam nojgirig i radoznao, uvek nešto ima novo. Uvek nešto bih... svaki dan, evo ja sad idem na trening i opet nova situacija. Opet nešto će se desiti što će i mene da iznenadi i moram da pronađem rešenje. Da li je to pitanje neko bolestan, neko zdrav, kako da rešimo problem odbrane napada. Svaki dan je nešto novo. I to te verovatno održava da pronalaziš ta rešenja. Ne da rešavaš probleme, nego da jednostavno to prihvatiš kao izazov. To još uvek je kod mene prisutno. Kao što vidite, entuzijazam je... Je prisutan, jeste. Jeste. Tu je, tako da. Hvala vam, gospodine Pešiću, mnogo. Hvala vam na ovom razgovoru. Svetislav Kari Pešić je bio u 360 stepeni četvrtkom u 21 sat. Ponovo nova sezona na televiziji N1. Hvala vam na pažnju.